u srpskom futbolu sve je moguće. Derbi su sred četvrto kola Srpske ligi Istok, Temnić 1924, radnički pirot u Varvarinu, prekinuti u 87. minutu zbog nasrta je domaćeg navijača na futbolera radničkog Nikolu Vlajkovića na sred terena. U tom trenutku domaći tim je vodio sa 2-0. Utakmica je prekinuta, Beli nisu želeli da se vrate na teren zbog bezbednostnih razloga. Interesantna je izjava koju je glavni sudi ovog susreta Aleksandar Vukadinović dao policiji. On je naime očekivao da će radnički da završi ovu utakmicu konačnu odluku doneće disciplinski organi Futbolskog saveza Srbije. Ženski rukometni klub Piro je minulog vikenda na tradicionalnom međunarodnom turniru Kup Kmeta u Slivnici u Bugarskoj. Naše rukometašice ostvarile su dve pobede. Najpre protiv ekipe Niki Sport 29-25, a u drugoj uteknici protiv Panadžurišta 21-14. U duelu sa domaćim ekipom za igračicu uteknice proglašene Gergana Grozdanova, Nekadašnja igračica Niki Sporta sada u Pirotu, a protiv Panadžurišta najbolje je bila Danijela Kričak. Najbolji golman na turniru je Tamara Abramović iz naše ekipe. Drugo mesto na turniru pripalo je ekipi Niki Sport, a treće pa na džurištu. U treningu utaknici Košarkaši i Pirota poraženi su u plovdivu od ekipe Akademika s 81-64. Domaćin se takmiču u elitnom rangu u Bugarskoj. U svojim redovima ima nekoliko Amerikanaca i u ovom trenutku je bio prejak za naše Košarkaše. U redovima Košarkaškog kluba Pirot najefikasnije je bio Stojanović sa 16. Skoknić je postigao 12, a mitih 10 poena. Za KK Pirot je debitovi Đurđević koji je poslednje pojačanje gostovanje za novu sezonu. Postigo je šest pojena. U četvrtom kolu zone Jug на na svom terenu од činje iz trgovišta 2-0. Oba gola postigo je Petrović posle grešaka odbrane Novomalaca. Domaći su pripretili tek u finišu. Manić je pogodio stativu, Đorđević glavom šutirao iz izgledne pozicije pored gola. Premalo da se izvuče povoljan rezultat protiv činje. Drugi naš predstavnik u zoni, Tanasko Rajić, gostove u Nišu, gde je poražen od ofaka Niša 3-1. Domaćin je poveo preko Pejčića u devetom minutu, Micić izjednači u 58. Utakmica je odlučena u 76. minutu, kada je sudija Mitić prestrugu isključio golman od Tanasko Petrovića i dosudio penal za Niške Romantičare. Pejčić je postigo gol sa penala, a sa igračem više domaćine od trećeg gola stigo u poslednje minutu Strelac Nikolić.